Kaži mi, brate, iskreno, malo prije je Marija Kuć prišla ovdje meni i rekla kako ona smatra da ti nemaš baš dobre namjere prema meni, Miljan. Molim, neko dobaću nešto. Ne, pusti to. Kako nemaš baš dobre namjere prema meni, Miljan, zato što smatraš da ona i ja ne trebamo ući u vezu, a ona je sigurna da ljudi koji su u vezi dolaze do prva, dva, tri, četiri mjesta, pet, ovo ono. Mene iskreno zanima tvoj komentar na sve to, s obzirom da su to za mene čiste gluposti, nebuloze, jer ja sam se uvjerio i napolju kakav si ti men prijatelj i ovdje milion puta. I moja bosa da dođe i da mi kaže da mi nisi prijatelj i da bilo šta radiš meni za leđa, ja ju iskreno ne bi povjerovao, ali me zanima tvoj komentar zbog čega njena potreba. Zbog čega? Ne, ono što si ti rekla, to prijatelj... Da mu je itekako bitan plasman. Pa svakom je bitan plasman ovdje. Itekako svakom je bitan i tebi je bitan plasman. Meni ne. Pa ti lažiš. Meni je bitan tebi je možda biti od svih nas zajedno. Moje čerke. Plasman moje čerke da ona bude prva. Da onda ti treba biti srećna njena bitna, ako ti je bitan plasman. Da je ali nisi do sad pokazala da ti je nešto pretjerano bitna sreća. Plasman u realitiju. I šta si kao još rekla? Kao i tebi, i šta tako i njemu. Kao i Miljani, kao i Aleksandri, kao i Valentini, kao i Matoroj. Aleksandri nije bitan plasman. Aleksandri nije bitan plasman jer se odrekla prvog mjesta. Tebi, caru, Miljani. Njoj si rekla da je bitna priča. Tako je. Okay. Da. Kako ti komentaši, zašto njoj potreba da sad ona pokušava da mene i Miljanu nasilno skonto sam odnos... sve. Eto. Što se tiče tebe, ti znaš dobro kakve ja namjere imam nebitno, ali... prema tebi. Marina, samo tiši budite. Marija, odi vamo da me čuješ. Što se tiče Zole, Zola zna kako ja imam i mišljenje o njemu i da li sam u prijatelji nisam i kakve su moje namjere kad je on u pitanju. Što se tiče Miljane, nismo, opet smo u nekim odnosima čak i boljim nego što sam ja mislio da ćemo biti. Možda ja opet griješim i prelazim Miljani preko nekih stvari preko kojih ne bi drugima prešao. Jednostavno, kakva god da je Miljana i koliko god se ogriješila o mene u mnogim stvarima i šta god pričala za mene i kako god postupila, opet negdje mi je draža od puno ljudi i onako kad je svoja, kad ju ne izbacite totalno iz takta i ne razludite, slatka mi je, simpatična i uvijek sam na nju gledao ko na neko, ne znam, ono, dijete i ne mogu joj toliko zamjeriti koliko mogu drugima neke stvari, pa joj onda i oprosti mnoge stvari, ali opet nismo ni približno dobri koliko smo bili prve sezone i znači prošle godine u nekim navratima, što ne znači ako pokaže prema meni neko poštovanje i da joj je žao za neke stvari, da ja neću prema njoj opet pružiti njoj priliku da budemo identično dobri. Što se tiče Miljaninog i Zolinog odnosa, nisam za taj odnos i nisam za tu vezu, zato što smatram da 302. pokušaj ne može baš da bude dobar. Ako 301 put nisu uspjeli, da ni 302. put neće postići ništa u tom ljubavnom odnosu. Pogotovo prebrzo, ali opet kažem, ko što sam rekao i napolju, ko što sam rekao i ovdje. Ja ne mogu, svakim Zolin izbor kao svog prijatelja ću podržati. Meni prošle godine dok sam bio ovdje, najbolji prijatelj se rastao sa ženom i započeo odnos sa novom ženom. Ja sam njegovu ženu poštivao, volio, cijenio. Draga mi je bila, isto tako je ostalo i sada. Nisam niti jednom riječju ili zamjerkom njemu zamjerio. To je njegov život i smatram da pogotovo zato što mi je najbolji prijatelj, što ga volim. Da. Bruno. O Brunu se radi. Tako da smatram da je on najbolje znao za svoj život šta je najbolje za njega. I sad je završio taj brak, uplovio je u neku vezu, u neki ljubavni odnos koji je idiličan, a brak, nažalost, u tom zadnjem periodu i nije bio. Tako da nikome, ko mi je god prijatelj, ili nešto da mi se danas, sutra, ne daj Bože, desi da mi sestra jednostavno odluči da ostavi svog muža i krene dalje, ja bi ju podržao. Zato što svačam i razumijem takve stvari, tako da isto i Zoli. Nisam za odnos Zole i Miljane, Miljane i Zole, ali ću podržat
njega kao svog prijatelja, ako je to njegova sreća, ako misli da je to dobro za njega, mogu mu eventualno dati neki savjet, ali neću biti protivnik bilo kojeg njegovog izbora. Kao što nisam bio protivnik izbora Anite, tako neću biti danas Miljane ili sutra neke treće osobe. A ti ne misliš da ako bi ušao u vezu s Miljanom, pošto narod to dobro očekuje i voli, i video si koliku podršku imaju dobro od naroda sinoć na Zadrugoviziji, a pritom je rekao da mu je itekako bitan plasman, da bude drugi, treći. Ako bi ušao u odnos sa Miljanom, što će po mom mišljenju negdje i uraditi za neki period, da bi na taj način mogao da bude drugi? Mislim da mu odnos sa Miljanom generalno, ako bude odnos izgledao ko svi u prethodnim ali godinama, ali neće da izgleda, pa zna on to. Ne može donesti ništa dobro i mislim da Zoli, kao što ti konstantno aludiraš da se Zola igra sa Miljanom, igra koja, kad se igraš na sopstvenu štetu, to se ne može nazvati igrom. Može eventualno ludošću. A što na štetu? Ja baš mislim da bi mu donelo dobro. Ne, ja smatram da mu ne bi donelo dobro i smatram da mu ne donosi dobro. Smatram da mu ne... Dobro, Mićo, pričamo ovdje. Ne, ona malo prije prilazi, o svemu i svačemu, a ne o stvarima. A ona želi da isforsira ulazak mene i Miljane. Mićo, i tekako pričamo o bitnim stvarima. I te kako pričamo o bitnim stvarima. Ja ne mogu više ovo da slušam, da mi neko daje neke određene periode kada ću ući u vezu sa mnom ili ne. Ja neću da uđem u vezu sa Zolom, hoću da se pomirim sa Nenadom, prijem i druženje sa njim, ukoliko on Nenad bude dozvoljavao da se družimo, da se družimo Zola i ja. Ako ne bude imao ništa protiv, meni Nenad nedostaje u tom smislu, neću niko da mu ucenjuje, da mu uslovljava sa Zolom. Ajde onda, ako smatraš sve to tako, ajde odmah se pomir sa njim. Sa Nenadom nikad ne može. Ako to smatraš tako, ovo, a vidio ja smije ga na lic. Vidio ja smije ga na lic. Ne umišu da sakni osmi. Čekaj. Ne možeš, ne. Ona može sama bez ikoga da bude prva. Tako je. Onda neka bude sama. Znači ona, ne treba njoj ni Nenad i Zola. Nemojte više oko te. Ne, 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 rekla si da bude srećna. Pa srećna? Ona je srećna pored njega. Pa ti kažeš ona može s njim da pobedi. Tako je. A ne može ako je sa Nenadom. Ne može. Ne može. Je sreća pobeda ili sreća sreća? Ne, rekla si da bude srećna. A njena je sreća Zola. Pa ti pričaš o pobedi. Njena sreća je Zola. Evo ko se takmiči. Evo ko se takmiči. Da, ali makar pobeda ko je sreća. 5 minuta sreće. To je Zola u realitu sa Miljanom. Ej, 5 minuta sreće je njena blizina sa Zolom u realitu. Pošto ja tebe čitam, zašto si to rekla? Zato što hoćeš da uđemo u vezu i da se desi rat za 10 dana i da kažeš, jer ja sam bila u pravu. Zašto da bude rat? Zato što još uvijek nemam povjerenja, ona ja jedno u drugu. Ne, ti se trudi da ne bude rat. Marija! Ne, ja hoću da vidim da neće biti rat ako uđem s njom. I ona se trudite. Iako ne seće ovako, vrlo lako mogu neki favorit da budu diskvalifikovani sami od sebe. Jeste. Pa se šta radite? Jeste. Pa se da vam se ne pojavim. Ja nju kad bi slušao... Marija, mogu završiti pitanje. To misliš na mene, Mićo? Jel si rekao da su najbitnija? Jel si rekao malo čas? Čekaj, Mićo. Jesi rekao malo čas da je najbitnije u glasačkim telima... Slađo, ne stoji mi za tebe, a žena mi priča. Slađo, čuti. A kad bude pizza, možete dobiti umjesto pice kurac. SMS glasovi... Kužiš? Care, rekao si da su najbitniji glasovi... Šta kažeš ti? Care! Šta, ovo što izađe mani, pobaca mi sve, pa da vidimo. Care, hoćeš da slušaš šta ti ja pitam? Pa ponašaj se ili neš dobiti ako se ne ponašaš? Slušaj moje pitanje. Jel si rekao malo čas? Možeš dobiti kurac i picu, šta budeš izabrao. Kurac možeš ovako, s ove razdaljine već dobiti. Samo otvoriš usta i garažiramo ga. I novinarski. Da li si rekao da su najbitniji SMS glasovi i novinarski glasovi? Piši, zapisuj pandun, pubino, zapisuj tu, zapisuj pube, to i tišina. Filip car govno. Da li si rekao? Mare, produkcija ne mogu od nece ometa, ako biste mogli kazniti to. Dovoljno pametno. Žlun, žlun. Produkcija, onda izvinite, produkcija, molim vas. Da li si rekao da su najbitniji SMS glasovi i novinarski glasovi? Da. To nisu dobili Zola i Miljana. Po meni su najbitniji, možda nisu. Pa oni to nisu dobili. Ja smatram da su najbitniji. Oni to nisu dobili. Ja bih odgovorio Zoli do kraja. Zolom da budem,
ne mogu više da se družim sa njim i to je to. Ako on neće da uđe u vezi sa mnom, onda meni odgovara druženje sa njim. A Miljana, ti bi sve i odmah. Neću da pomogu. Ako Zola neće i ako te ucenjuje, ja te ucenjujem. Onda budi ne, sama. Ne ucenjuje me. Nemoj da budeš na silu sa Nenadom. Sama do kraja realitija. I ovo je priča za narod. I kako mi je bitno da budeš prva. Ili sa Zolom, ili sama. Sa Nenadom, ne. Zola, odi vamo da ti odgovorim do kraja na pitanje. Ne, slušam te. Sa kim god bila, ne zanimaju me plasmani, da Bog da bila 15. Marija, i onako imam pitanje za tebe. Kraj i tačka. Imam pitanje. Ej, samo jedno pitanje, Marija. Da. Kraj! Jel možeš da garantuješ da će on da ostane do kraja života sa ovom tvojom čerkom? Ništa ne može da se garantuje. Pa šta ja si onda navalila, više jebo vas, više... Ja ne mogu da garantujem ništa. Pa ne može niko ništa da garantuje. Ili Zola ili sama. Sa Nenadom ne. To je sad tvoja treća verzija. Da, sato, to je sato. Treća verzija. A kako se odvija situacija, tako se menja i moje mišljenje. A šta se odvijalo to sada, da ne razumem? Lepo su se izjasnili. Neće da budu zajedno, druže se. Rekla si da se skloni, sklonio se neka čovek. Evo, Miljana je rekla da neće da se druži, da hoće da uđe u vezu s njim. Miljana sada. Ti znaš da od toga da nema ništa, to Zola neće uraditi. Ne vjerojatno. Da ona to ne zna, evo, ona kad, pošto neće. Zna da neće uraditi, ona neće s njim da bude se, da nema švank neki, da popijem nešto. Ona Zola. Neće s njim da se druži, sad je rekla. Evo da ti od... Miljana, samo ljubav. Marija, ja ću ti sad postaviti pitanje pa ćeš pričati, evo da. Samo da mu odgovorim do kraja. Smatram da ti trebaš u ovom realitiju biti sam, upravo da ne biš doživljavao ovakve stvari, jer budeš li ostao u druženju sa Miljanom, Miljana u momentima, ako ne bude dobila ono što očekuje, vraćat će ti ovako, ako, jer Miljana je nestrpljiva, nemoj me prekinut, molim te, jedva se izborim sa njima. Miljana, ako ne dobije u momentu ono što želi, ona želi brzo i odmah sa tobom da uđe u odnos, ne želi čekat, nema strpljenja i živaca, ne budeš li joj dao brzo ljubavni odnos, ja te svačam da ga ne želiš ući tako brzo, da ne znaš ni sam da li je to ispravno. Pa ne bi bio iskren prema njoj sad da uđe. Doživljavat ćeš ovakva poniženja da ti ona kaže... ti znaš šta sam ja jučer, moje da, proročanstvo da. Na tremu, da. Je bilo da će Miljana u roku 24 sata reći da ne želi biti s tobom nego s bebicom. Da, da. Tako da, svaki put sve što kaže no bistini se i ovoga puta je doživljavat ćeš ovakva poniženja i doživljavat ćeš napade sa Marijine strane najstrašnije moguće do zadnjeg dana i bit ćeš krivat za sve što se bude dešavalo u Miljaninom učešću. Da, tako da, moje mišljenje za tebe kao mog prijatelja je da sa Nitom sam ti rekao kad biš se vratio eventualno neki odnos, kad bi u Marko škartirao i ona poželjela da bude s tobom, tu bi pojeo cisternu govana, sopstvenih ne zbog nje, nego zbog samog sebe, a mislim da ti ni ovaj odnos ne treba. Budi sam, čeka eventualno nekoga i traži neku svoju sreću, možda i na bolje mjesto. Veza mi ne treba, upravo zbog ovakvih stvari. Što se tiče Miljane, smatram da joj ne trebaju ni Zola ni Bebica, da ne bi bio ja pristrasan i da ja ne bi idealizirao svog prijatelja i želio, Ivane, iza tebe sam, ja ne bi želio svog prijatelja kao da ja nešto njega uzdižem. Ne, smatram da dobar odnos, dobar izbor za nju nije niti Bebica, niti Zola, a niti neko treći kojeg ćeš ti nametnut, nego nekog s kim ćeš ti, Miljana, a u momentu pravom, pogotovo zato što si žena, osjetit ćeš ti ko je za tebe, šta je tvoja sradna duša, ko je tvoja ljubav, doće, ima dana za megdana, razumiješ? Samo pomalo. Ti svoje, tako da ti ja ne želim ni Bebicu, ni Zolu, a Zoli, ni Anitu, ni Miljanu, isto tako Bebici ne želim Miljanu, nego njegovu porodicu i dicu. Tako da, da vrlo jasan sam po pitanju toga. Tako da ti ne misliš da ja nešto tu, nešto između njih dvoje, apsolutno ne. Apsolutno, meni su simpatični Miljana i Zola u druženju, a u momentima su mi i Miljana i Bebica. Oni su meni kao individue, zasebno, ponaosob, zanimljivi. Zola, ne samo što mi je zanimljiv, nego mi je i prijatelj, neko koga volim, ko mi je drag. Miljana, poslije Zole, Bebica, poslije Miljane, oni su meni u ovom prostoru neko ko mi je zanimljiv. I Bebica i Miljana su mi na svoju stranu i dragi i zanimljivi i simpatični. Ali međusobno su mi, kad su isprepleteni, katastrofalni. Možda bi najbolji izbor za Miljanu u ovoj kući bio Ivan Marinković, ali eto, o tom potom vidit ćemo da li će to, vidiš kako ti je zaigrao brk. Tako da ne znam. Ivan je
je u ozbiljnosti. Eventualno, da spojimo kad smo spojili roditelje sa djecom, da ispojimo bivše partnere. Mislim da bi to bila jedna idila i najljepša priča svih zadruga da se otac prihvatio svoje dijete, da se vratio, da dijete živi sa biološkim roditeljima i da je sve jedna prava priča i idila da se desi u Šimanovcima ove godine. Tako bi bilo najbolje, ali da. Ivan mnogo voli Jelenu. Okej, okay. A nikad tu. Ne znaš, ovdje blizina može uraditi svoje. Miljana, ako ne bude blizu Zole i Bebice, možda se prikloni Ivanu. I kad se probudiš ono ponedeljak. Ha, ja ne znam, sve je moguće. Miljana do pre tri dana tražila da nas za drugoviziji, ne znajući, išla po kući i pričala Bebice, Ivan i ja za drugoviziji. Ja sam to odmah odbio, mene ne zanima ta priča, ljudi. Da. Tako da, Marija, vjeruj mi. I još jedan dokaz da ja mene zanima prvo mjesto. Koliko god su mi zanimljivi i simpatični, dobijem, Miljana i Zola i ko pojave i u druženju, i da sjednem s njima i da se družim, ja bi volio da oni budu sami ovdje i da putuju kroz ovaj reality sami. Imam pitanje za tebe, Marija. A prije to, koliko sati, Aleksandra? Četiri. Četiri sata, di ne mogu ovima postavlja pitanja.